Pa to je slag na tortu za prošlu godinu. Da Bog da se više ne ponavilo nikome. Jako mi je žao jer sam 69. doživjela, 81. jako mi je žao, bez obzira ko je, mislim, glupo je uopšte u takvim situacijama govoriti koga je pogodilo. Jako nam je teško, baš mi je žao, jer su mi ovde, i vječito je taj strah prisutan i ne znam što da kažem. Suosećamo s njima, ako bude neke akcije, juče se već išlo tamo u ovu, kako Poljane, ne znam kako se zove, pa tako, pomoći ćemo koliko god možemo, koliko god može i treba da pomogne. U nesreći smo svi isti. Želim im svu sreću, da nas Bog sačuva sviju i ne znam šta drugo rekao. Šta da vam kažem, nije mi bilo sve jedno, onako čisto žao mi je bilo, bilo kakvih ljudskih života, bilo kakve elementarne nepogode koja može zadesti ne samo nas, nego cijeli region, ali nisam bio mogućnost da i na koji drugi način reagujem, pomognem, ali solidarišujem se sa žrtvama i sa tim poteškoćama koje se zadesle. Strašno, bio sam prisutan kad je to treslo, znači mi smo jako osjetili, suosjećam se, žao mi je, komšije su, jednostavno tako, eto, ne znam šta bi više rekao, znači da to. Podrška stroga, ako treba ićemo, ne znam šta bi rekao, svaka komšije su. Bog nikome, svi se suosjećamo sa njima i tako da na svaki način želimo im brzo oporavak i da što prije izađu iz toga. Hvala. To je to. Hvala. Pomoći uzma, čao. A ko može? Ja sam penzioner, uvijek on sam dati koliko toliko. Hvala. Znači, trebamo svi dati. Da. Kome god da se desi. Ne treba gledati ne ime, prezime, ni ovaj, kome. Mi znamo šta smo radili, ali znamo i šta smo radili. Znači, ako to bude tako radili, stalno, znači, pomozi i ne gledaj ko je, šta je. Sve to ono godine. Hvala, također. Tu smo za svu podršku, kakvu god da treba, tu smo, naravno. Hvala vam mnogo. Hvala vama. Pravno, mi smo građani Kozarske Dubice su otišli i da pomognu i sa elektrotehničari su otišli da pomognu građevinske mašine sa odvezi tamo, tako da u svakom smislu su pomogli. I finansijski, i materijalno, i da. I moralno. To osjećamo sa njima, ne znam, mislim, žao mi je, molila bi ljude koji su u mogućnosti da pomognu financijski, hrana, higijena. Sjećam se našeg zemljotresa i stvarno mi je teško i ne znam šta bi rekla. Imate li neku poruku podrške za njih? Pa naravno, eto, da se čuvaju, da će to proći, da će se izgraditi, da će... Žao mi je, eto, ti žrtava. Ne znam što da kažeš.